dobrodošli na epizod ste petu epizodu Da li bi radi na ovom kanalu. Danas je sa nama Ljudi, gdje ste? Falkan HD10, šta ćeš? Subscribe se na njegov i na moj kanal. Hajde, reci ti što. Hajde. Subscribe se na njegov kanal. I lajkajte video svi. Lajkajte video njegov i... Moramo da krenemo. Hajde da krenemo. Prvo pitanje glasi, da li bi radije pao u bunar ili bi da te pojde lov sine? Ja bi u bunar. U bunar da se ugušiš. Lava ne možeš izbjegnut. Drugo pitanje... U bunar! Pa ja. Drugo pitanje glasi, da li bi se prije utopio u vodi ili bi se istopio u lavi? Pa ja bi u vodu. Pa u vodu će glavu. Kako će se stopiti u vodi? Misliš ugušiti? Pa ja rekao sam ugušiti. Rekao će istopiti. Ajde. Treće pitanje glasi, da li bi imao Lamborghini ili bi imao Bugatti? Šta si ti? Uzela sam 100 puta Lamborghini, sad ću Bugatti. Pa ja, brat, sve Lamborghini. Hajde ćemo na 10 pita. Znaš da si ti u pole snimaj, nisam što pa ispričala. Znači, vidiš da sam za... Četvrto pitanje glasi, da li bi radije dobio peticu iz matematike ili bi dobio peticu iz bosanskog matematika? Vidiš kakav bosanski. Matematika, šta ćeš? Matematike sam... Koje je sad pitanje? Peto? Jel, jes peto. Jel peto pitanje? Jes, peto, ja sam pamtio. Nije treći. Sad sam rekao četvrto, sad je peto. Peto pitanje glasi, da li bi imao kuću od milijun ili bi imao vilu od milijun? Vilu? A vila, šta ćeš to? Ja, znam da u kući sjediš. Ko je? Šesto pitanje glasi, da li bi imao brata ili sestru? Brata. Brate, ja. A sestru, brate sam udara, a gore je sestra. Slušamo da te oči, počupa ovako. Sedmo pitanje, sad, ja sedmo. Sedmo pitanje glasi, da li bi bio peder ili bi bio žensko? Žensko, ja. Žensko. Pitanja. Mogu ja 10, sad pitam, mogu ja 10 pitanje? Ajde. Zadnje 10, daj ti sad. Osmo pitanje glasi, da li bi te pojede morski pas ili ajkule, ili da te pojede, ili da te pojede ona brate, ona što... Ona brat, ne mogu se sjeti imena. Tigar. Tigar sad alive. Tigar, što si rekao ba? Tigar ili morski pas. Tigar kad te ufati te raščupa ovako. A ako te sam pojede i ostavi. Ja. Čekaj. Pojede i ostavi. Jo. Pa pojede tako ako tek ona vidi kožu, onda će napast. Jo, bojklo da mi pojede. A znaš kako se moraš sačuvati ajkule? Ono da spraviš kada si mrtav ili da je ovako ono miliš po glavi, ili jesti ili jesti. I ona vas vodi. Deveto pitanje glasi. Deveto pitanje glasi, da li bi Mesija ili Ronaldo? Messi. Znači, I 10. pitanje. I 10. pitanje glasi, da li bi radije bio duh ili vampir? Pa duh. Zato što duhom moraš prelaziti, a vampirom samo čim izlazi na sunce gotovo si. I jeste ljudi, to bilo to stiče epizod, nas ste uživali, ako jeste, podržite je. Ostavi like, share i subscribe na njegov kanal na moja koša. Subscribe se, 5 subscribera mi fali. Do 100 subscribera. A njem još malo do 50. Znači mi treba 4. Hajde opće makar nešto. I o to bilo to stiče epizod, nas ste uživali, kada ste podržite ovo što vam rekao, mislim sljedeće. To je da pozdrav.